Ljudi moji, evo, pošto se ljudi bunili, moj Fiki prijatelj želi da doda još jednu saobraćajnu traku. A bunili su se za ovo što si objavio malo pre na autoputu. Naprato na video ovo. Apelujemo na Vučića da specijalno ovim Bosancima, razumeš, iz Republike Srpske, kak se zove, napravi za njih jednu traku na autoputu, da ih oslobodi da nose tablice, razumeš, uopšte da postave tablice na kolima. Pošto za izbore oni mi ne moraju da imaju tablice. Ako ne mora da imaju tablice, ni motorima, razumeš, ni na motorima, ni ničego. I ovako još nešto, da potpiše sa njima, razumeš, znači zakon, isto kao sa NATO, razumeš, da u slučaju, ne daj Bože, da ubiju nekoga, razumeš, znači, kad žure da glasaju, da ubiju nekoga u saobraćajci, da ne odgovaraju. Jer i oni su isto zlo, isto, znači, uništavaju ovu zemlju Srbiju. Kao ovi što su nas ubijali, bombardovali. Nema razlike, nema razlike. Vi ste ista govna, mamuli vam jebem, razumeš? Nema razlike. Tako da, znači, uvedi specijalnu traku za njih, jebem vas, sve usta vas jebem, komplet.